Više od milion ljudi u Srbiji podržalo je uvođenje sistema Amber Alert, kazao je Tanjogu direktor Centra za zlostavljanu i nestalu decu Igor Jurić. Hashtag Hoćemo Amber Alert objavilo i podelilo više od 630.000 ljudi na svojim Facebook, Twitter i Instagram profilima. Mi nastavljamo kampanju bez obzira dokle će stići tim i radna grupa koja će raditi na samom sistemu. Mi ono što smo krenuli i ono što smo dobili, ajde uslovno rečeno, poverenje građana sada naše zemlje koji je dokazano juče, jednostavno to moramo i da opravdamo. Dakle, dok se ne uspostavi sistem, mi nećemo stati sa našom inicijativom i sa samom kampanjom. Iz registarskih oznaka otmičar je nosio crni kačket i brown kožu. Sistem Amber Alert se aktivira u slučaju nestanka deteta i podrazumeva da se o tome odmah obaveštava najšira javnost. Objavama na televizijama, radiju, bilbordima, benzinskim pumpama, SMS porukama i na društvenim mrežama. Ono što je ključno, dakle, mi sada se nadamo da ćemo nakon formiranja tima koji je nekako u proceduri, a koji je opet bio na inicijativu Ministarstva unutrašnjih poslova, da ćemo krenuti sa radom. Ja sam i juče u komunikaciji sa ministrom Gašićem, kad sam mu se i zahvalio na toj nekoj podršci koju smo uslovno rečeno dobili od njega, on je rekao vreme je da prestanemo sa zahvaljivanjem, nego da krenemo sa poslom, i to jeste u stvari za nas jedan jako ohrabrujući signal. Direktor Centra za zlostavljanu i nestalu decu Igor Jurić kaže da ima obećanje ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića da će se intenzivno raditi kako bi sistem za uzbunjivanje Amber Alert zaživeo do kraja ove godine.